je bitnije? Svetlost dana. Neko bi pomislio da se pod dnom Karpata nalazi more. Kažu da je jednom bilo, pa probilo gvozdenu kapiju. Od sredine 20. veka to je Đerdapsko jezero, gde velika reka polako odlazi ka svome ušću, u Crno more. Dunav, u prevodu sa starog, pominje se keltskog jezika, znači reka. Šume i proplanci, voda kao uslov za život, velika riba koja je hranila. Sve do izgradnje brane Đerdap 1, naravno, u Đerdap je dolazila jako velika morska riba, moruna i jesetra. I kao što su Milanovčani i ljudi iz okoline lovili tu ribu do pre nekih 60. godina, tako su i Lepenci lovili moruni. Brda u zaleđu su davala bakar i plemenite metale, na mestima prvih rudara. Šta je bilo samorodni bakar sa 95% koga je bilo u Majdanpeku toliko, Hofman kaže, u pločama veličine kukinskog stola, ne znam koliko je tada bio sto veličine, 1892. on to piše. Jeli? Na osnovu ove više milenijumske tradicije rudarenja na ovim prostorima, ovaj prostor s pravom možemo smatrati postojbinom, odnosno zavičajem metala. Ako uzmemo u obzir i arheološko nalazište Lepenski vir, možemo smatrati da je Đerdap u stvari poleka drevne Evrope. Zato smo na Lepenskom viru, mestu početka stvaranja jedne kulture. Danas slobodno možemo reći... Civilizacija sigurno, iz prostog razloga, jer recimo svi skeleti koji su pronađeni ovde su pronađeni u izuzetnom stanju, izuzetno su očuvani i nisu pronađeni neki konkretni tragovi nasilja na tim skeletima. Tako da u tom smislu ovo je bila jedna civilizacija u pravom i punom smislu te reči. Od čoveka ribolovca sa mesta drevnih ljudi prešlo se u ta daleka vremena na početke rudarenja i metalurgije i doba vinčanske civilizacije, kako je danas zove nauka. Onaj trugo vinčanske civilizacije, kulture koji počinje sa temenima Vinča, Lepenski vir, ne može bez treće tačke Medani Peka. Majdanpek današnji, jel? Evo je naša muka, pogledajte okolo. Pogledajte ovu lepotu, ovaj divni gradić u zelenilu i šta ga okružuje i pitanje je trena kad će ga ovo sve progutati. Kamen zamenjuje metal, bronza, potom bakar koji se u ogromnim količinama nalazi iza gvozdenih brda, civilizacije starih Lepenaca. U planinama Medanog grada, kako se do 19. veka naziva današnji Majdanpek. A mi smo reč med, medenica, jel, za bakar, izmenili negde u 19. veku od strane Sime Lozanića, kada je to prekršteno u bakar, jel, rečemo, med u bakar, jel. Ostali su toponimi kao što je Medvednik, Medovnica i slično, koji svedoče da je nekada tako davno bilo. Pa je u austrijskim spisima i na kartama iz 1718. oni su prvi uradili karte ove topografske, naziv Medani Pek. Čak i Turci su jedno vreme zvali Medani Pek 1500 i neke godine.
a promenilo se, kažem, od 19. veka na vamo, pa je po tome i Medani pek postao Majdanpek. Kroz ovu nikad ispričanu priču provodili su nas godinama unazad alasi, rudari, arheolozi, kustosi, geolozi, ljudi različitog obrazovanja, ali dobri poznavaoci reka, planina i zemlje. Da je Majdanpek po svim geološkim pokazateljima i mnogo čemu drugom, to prvo ležište bakra Evrope. Ne usuđujem se baš da kažem sveta, što kažu da ne ispadnem prepotentan. A dokazali su kolege arheolozi da je pre 7.500 godina počela bakarno doba. Možda sutra bude 7.800 podignuta granica, ne znam tačno. I sad, dok se lome planine iznad Medanog peka, gde umesto jelenovog roga, kamena ili pijuka kopaju mnogo silnije mašine, na vrhovima planina, na obodima nacionalnog parka Đerdap, mala grupa za mnoge poslednjih Mohikanaca i ekoloških aktivista, stoji na vrhu planine u neravnopravnoj bici između čoveka i mašina. Jasno je kao dan da su ljudi usko vezani za rudnik, ali i pored svega toga mora se poštuju zakoni. Ne može samo neko da dođe, uzme, ruši i da nema nikakva priča, da je muk. Zamislite da mi nismo uopšte znali da će oni da ruše planinu. Niko nam to nije rekao, niko nije se ni šuškalo o tome. Znači, taj odnos, to ne može. Trenutno ruše naš najveći štit, staricu, osam ovih grebena, kompletno hoće da je spuste na, oni kažu, na nivo ovog brda dole, Koma. Mišljenja sam i mnogi ljudi da posle toga apsolutno ovaj grad ne može da postoji, da ovde nikakvog života više neće ni biti. Da je pravde, taj deo starice bi bio uključen u nacionalni park Đerdap. Zašto? Zato što je nacionalni park Đerdap skup svih kulturnih znamenitosti, lepote, oblika u prirodi, reka, rečica, kamenja, ruda, glava, nadam se, spada u nacionalni park Đerdap, tamo ne prčkaju. A ovde je počelo bakarno doba Evrope. U starim vremenima eksploatacije na pomenutim prostorima, gde su se menjala i carstva, i kraljevstva, i države, i svakojaka čuda, vlastodržci govore o eksploatacijonim poljima gde se rudari. Dotle se na vrhu starice, na užeglom kamenu, vjori zastava, slično kao na tvrđavi Alamo ili na vrhovima Termopila, onih, po svemu sudeći, odlučnih ljudi da sačuvaju planinu i grad. Ja ne znam kako bi živalo u Majdanpeku kad ne bi bilo starice. Ja to ne mogu ni da zamislim. Toliko vam znači ovo? Da, kako ne. Ona je i prirodni štit od rudnika. Razumete, ne dolazi toliko prašine. Znači, štiti nas i od vetrova i od svega. Pa mi smo, Majdanpek je opasan bio planinama. Kako su skidali jednu po jednu, tako je u Majdanpek ulazila i prašina i vetar i sve živo. E, staricu stvarno ne damo da nam skinu. Građani su tu gde jesu. Grad je na ivici rudnika ili je rudnik u gradu. To je, čini se, pravo pitanje. U rudniku smo. I rudnik je u nama. Kako su uopšte živi? To je ključno pitanje. Pa delimo sudbinu Srbije. Ne možemo da kažemo da se žalimo kad je u pitanju primanje i možda taj neki niži standard, srednji standard. Ali, u suštini, kad biste pitali bilo kog građana, rekao bi da dobro živi. Pa, od kako su došli Kinezi,
narod se zaposlio. A kako živi, vidi se po prodavnicama, jer je stalno gužva i kontejneri su puni sa paketima. Šta to znači? To znači da ljudi imaju plate. A šta se dešava sa staricom? E, tu je strah. Strah od neizvesnosti samog skidanja ili neskidanja starice. Da li će da se probudimo jedan dan sa kamenom na našem krovu ili u našoj sobi? Dugo godina ovde je bila situacija onako prilično loša. I u Boru i u Majdanpeku nije bilo posla, nije bilo zaposlenja, govorilo se neizvesnost, šta će biti sa rudnicima i tako dalje. Onda se definitivno, eto, pre par godina pojavio i novi vlasnik i sve ostalo. Kakav je život u Majdanpeku? A bolji, standardno bolji. Osim svi automobile, sve funkcioniše kako treba, okej. Okay. Što se toga tiče standarda, ali što se tiče života, ekologije, to je očajno. Zato što je zimus bilo blata do kolena, sad su oni počeli da peru, koliko ja znam, ulice, ali se granice, rušenja, kao što je starica, ne zna. Neko uopšte predlagao da se vidi šta će biti? Ja mislim da nije, mislim da nije. A ne smijem da tvrdim da 100%, jer možda se ni ne krećemo krugovima gde se tako nešto, ali mi nemamo ni sredstva informisanja da bi imali obaveštenje bilo koje vrste, tako da... Kako nemate sredstva informisanja? Nema, ugasio se RTM. Ako sa druge strane rudnik došao sa svih strana, što bi rekao jedan gospodin, opkolio grad, šta jednostavno strukture planiraju sa ljudima, odnosno šta planiraju sa gradom? Pa pitali smo. Mislim, oni su jako čudni ljudi. Ja ne znam šta se njima desilo. Ja mislim da su se malo pogubili svi. Ali da dođe do toga, znate, ja, mislim, mi razumemo taj deo sad ide eksploatacija. Možda neko kaže, dobro, ceo grad je takav kakav jeste. Tu se nalazi veliko rudno bogatstvo. To je bitno, jer tako? Pa zar je ovo način? Pa onda po meni postoje neki drugi koraci. Mnogo koraka pre nego što se odradi nešto ovako, kao što je bilo rušenje starice. Ako poskidaju zaista te vrhove kao što su krenuli sa ovim osmim brdom ili osmim grebenom, kako ko to zove, neće biti života. I to može, ja mislim, svaki ekolog da potvrdi. Mislim, to je jasno svakome. Taj grad bi trebao samim širenjem rudnika da se negde izmesti. O tome nema priče, o tome niko ne spominje, o tome niko nikada nije ni reč spomenuo. Penjemo na planinu Staricu, idemo u naš kamp Čuvara Starice. Bojazan je bio trenutak kad su minirali. Svako miniranje je bojazno. Da li se radi ovde ili u rudniku ili bilo gde, uvek je zastrašujuće. Kakav je to živeti u Majdanpeku? Kad su krenuli da nam, da kažem, ruše grad, pošto ga i ruše delimično, više i nije toliko lepo. Mislim, puno prašine, nigde ne možemo da odemo jer nam je zabranjeno, jer miniraju svuda, mislim, na prirodu. Grad ko grad, ništa posebno. I nije vam teško da, eto, popnete se uz ovu vrlet ovde i tako da je? Nikad, ovo je nešto najlepše što ja mogu da doživim u svom životu. Da idem u šumu i u prirodi, da udišem ovaj svež vazduh. 5000 godina pre postanka Rima, svi putevi su vodili u Majdanpek. Činjenica je da je sve teže, zaista.
Jer evo i vidite i sami gde nam je stan, a gde je rudnik. Znači, zaista su došli do samog grada. Vi ste dugo godina radili u rudniku. Jeste. Nije bilo tako. Ranije je bilo, znalo se, u 3 sata miniranje. A ovo sada nekad po 3-4 dana, 3-4 puta na dan miniranje. I nije baš prijatno. Eto, pogledajte Starice, jer je miniranja. Koliko je ljudi bilo tu izašlo? Vrlo malo. Baš zbog toga što se plaše. A šta je sa Staricom zapravo? Niko ništa ne zna. Niko ništa ne zna. Da li se uopšte govorilo o egzistenciji ljudi u samom gradu? To nikako. Mislim, govori se u smislu da kada mi postavimo pitanje odgovornosti i bezbednosti, onda predsednik opštine to izvrne. On izvrne i onda kaže, ali ljudi, nama Kinezi daju mnogo para nam daju Kinezi, ljudi zavise od Kineza, poslove daju. To je odgovor. Nekadašnji radnik zaštite na radu rudnika bakra Majdanpek, rudarski znalac, govori o prilikama vremena novog. Majdanpek je isti ostao. Nije se izgradilo ništa. Ali sad ispada jedan drugi problem, što se rudnik približio gradu i rudnik guta grad. I sad svi mi znamo da ispod zemlje, gde je grad i oko grada, nalazi se rudno ležište. Da li su znali naši stručnjaci da je Majdanpek na rudnom ležištu? Pa znali su. Jer još knez Miloš, kad je došao na vlast, znači pre 200 godina, on je doveo inženjera koji se zvao von Herder iz Nemačke i on je pregledao ovaj teren i ustanovio je da je najbolja ruda ispod Starice. I stvarno, eksploatacija je već počela ne u Milošovo vreme, nego u vreme Aleksandra Karađorđevića, kneza. A inače, rudnik je radio u vreme, kao da kažemo, Rimljana i prerimljana. Tako da, čega ima i šta ima, to nije neka tajna. Jer stručnjaci koji se bave time znaju. Mi stojimo sad na Bakru i Zlatu. Da, mi stojimo. Grad smešten u podnožju rudnika, okružen rudonosnim brdima. Za neke je bio Eldorado. Za druge nastavlja da bude. U vremenima Romejskog carstva na stvari se gledalo, čini se, ovako. Narod koji je tamo živeo i radio je prosto dobio priliku da bude zaposlen, da se nečime bavi i da od toga može da živi. Što mislim da je to tom lokalnom stanovništvu bilo mnogo važnije nego sam pojam zlata. To vam je kao i danas. Ljudi koji rade u Boru, recimo, ili u Majdanpeku, njima je važnije to što imaju posao i platu svaki dan od toga što rade u rudniku, nego što drže komad zlata u rukama. Da se slažete? Sudbine raznih Eldorada nisu baš naklonjene ni prirodi ni ljudima. Mnogo je primera. Ovo je bio grad koji je živeo. Inače, se jako razlikuje od okolnih gradova u istočnoj Srbiji. Svi su iznenađeni ovim građevinama, zgradama, očekivali su puno kuća, mi do duše u gradu možda imamo samo par kuća ovde, znači je sve u stambenim zgradama i tako izgrađen planski i jako čvrsto zbog samog rudarenja. Grad koji danas nema bioskop, bioskopsku salu, centar za kulturu, to je zgrada ovamo gore, koja više ni u kakvom stanju, ali je sve to tako ostalo kao u nekom zubu vremena da stoji i ne mrda više. I to je jako žalosno. Ali se zna u vreme Rimljana da se oni iz Dakije, uključujući naravno ovaj deo istočne Srbije, odneli neki, slagaću vas, 1650-700 tona za ne znam koliko godina zlata, odneli. A mi smo za ovih 60 godina iz Majdanpeka dali negde, opet ne ograničavam se, već sam 16 godina u penziji, mislim 85 tona zlata i tako dalje. Sad uporedite to sa tom praistorijom, koliko je to zlata otišlo, kako je ko nailazio, tako je drpisao i nosio za sebe i svoje potrebe. Drugim rečima,
Bili smo ovca za šišanje, ali najbolja ovca, ali tri put se šiš. Vetrovi ponekad donesu zlatonosnu prašinu, ali brzo i prođu. Znaju da naiđu i oni drugi, ne baš prijatni. Šta je ovde opasno? Ovde se razvija prašina. To je kamena prašina koja je, kako da kažem, hidrofilna, znači koja se lepi za pluća, za razliku od uglja koji, gde sam radio, koji se ne lepi. I sada treba da se ta prašina svede na dozvoljenu koncentraciju. I ranije su to radili ovlašteni instituti, merili su zaprašenost, merili su sve štetnosti. Šta su pronalazili tad u krvi? Pronalazili su isto ovaj, jer tehnologija je isto ostala. Pronalazili su teške metale. Poučeni borskim kriveljem i nekim drugim okolnim mestima, oni najverovatnije imaju strateški sledeći plan. Da se ljudi sami, kome smeta, isele sami. Da kažu kome smeta prašina, doviđenja. To je najjeftinije za njih. Nije realno da u 21. veku nemaš vodu, da čuješ sirene na svakih sat i po vremena, da onda izađeš ispred zgrade i vidiš i pukla cev, oni iskopali kao rov. Znači, ja lično, ja mogu da vam kažem lično kako se ja osjećam, kao da sam u ratnom podneblju. Gvozdena brda lepenaca, vinčanskih majstora, čudesnih vinogorja sa pogledom na Iskonsku reku sa samih početaka još uvek nadgledaju putokaze vremena. Jesu oni bili stvaraoci? Jesu. Jesu. Stvorili su neke nove odnose u društvu pre svega, a onda su stvorili i prve monumentalne skulpture u Evropi. Izuzetno su bili nadareni, izuzetno su bili maštoviti i bili su vrsni neimari. Kao retki svetionici i nemi posmatrači istorije koju polako nadvladavaju neki novi vekovi. Da makar pokušamo da damo nešto sve od sebe, da se ne stidim svoje dece sutra, je to. Da. Priroda, kad je čovek takne, uskovitla i promeni, zna da se prikloni, da sačeka, odćuti, sve dok još bude bilo ljudi. Uvek je to najbitnije, svetlost dana.